Ljudi, samo da vam se obratim ovako, ne znam, ja ne mogu svima vama da znate da odgovorim na poruke, to je nemoguće, ja ne mogu non stop da se dopisujem s vama. Hvala vam svima što ste glasali za mene, hvala svima što ste uz mene i što me razumijete. Ja vas razumijem, vi bi sad najviše voljeli da svi mi komuniciramo non stop, to je nemoguće. Ja sam preumoran, previše pritiska imam, previše nekih stvari, treba se posvetim porodici prije svega. Vama opet hvala, tu sam za vas da evo objavim da pratite ako želite, budite uz mene, ako ne morate, kako god hoćete, ne obavezujem vas ničim, znači bez ikakvih pritisaka. I molim vas, prozivke, psovke i te gluposti, to što radite, to nimalo nije dobro, nimalo nije zdravo, nimalo nije pametno. Ako ste uz mene, nama to ne treba. Da mi psujemo, prijetimo, da radimo neke gluposti, to zaboravite odmah. Ako mislite da vas ja poštujem i da vas volim, molim vas, znači kraj priče, to nemoj da radimo. To je stvari koje vi radite, postavljate to, zaista nema potrebe za tim minu postavljate. Ja sve to znam, tako da ne treba vi meni oči da otvarate. Vidim ja, znam i s kim je bila, znam sve živo. Samo se vi opustite bez prozivanja, bez psovanja, znači ne znam zašto to radite. Molim vas, evo ja vas lijepo ljudski molim, kao neko ko isto šašav lud, na milion jedan način, ali to stvarno nemoj da radite, to nije prijatno i nije zdravo uopšte. Tako da, eto, to bi bilo to. Ako me imalo poštujete, uvažavate i podržavate, zaista psovke bilo kakvog tipa, uvrede nekog, nečeg, ništa tim ne dobijamo, ni ja, ni vi, ni niko, tako da, evo, opet vas molim još jednom da prestanemo to da mene prozivate, nazivate raznoraznim imenima, ne znam ni ja kakvim, kako mene nešto nije sramota, samo se vi opustite, sve pod kontrolom i prozivke i tako te neke stvari zaboravite, molim vas, to bi bilo to, hvala. Pozdrav.